Dobar dan i dobrodošli u novi video. Tema današnjeg videa su top 10 proizvoda iz Oriflame-a koji preporučujem i to je nešto za što ste me pitali mnogo puta. I ja sam mislila, odnosno bila sam uverena da sam za svo ovo vreme koliko je prošlo od kada sam otišla iz Oriflame-a i imam svoj kanal, snimila to negde. Čak sam pretraživala sopstveni kanal da vidim da li ima neki video tog tipa i nisam našla. Ako vi nađete, molim vas, pošaljite mi link. Ali u svakom slučaju mislim da je došao red da vam snimim ovo, budući da znate da sam upućena i u same proizvode i u neku pozadinu iza tih proizvoda i kataloga i da zaista kad kažem top 10, to je top 10 koji su moji životni trenutno top 10 za koji mislim da su zaista najbolji ikada koje sam probala u Oriflame-u i koji su za upotrebu, za ono za što ih koristim, izgurali čak neke značajno skuplje proizvode na drugo mesto jer su mi se pokazali kao fenomenalni i kao nešto što mi jako daje rezultat. Ono što moram da kažem takođe, ko ne zna, ko zna zbog ovog uvoda, ja sam u Oriflame kompaniji radila godinu dana u prodaji, u sektoru prodaje i mislim da je to bilo najlepših godinu dana radnog veka zaista i da je to inače jedna stvarno fantastična kompanija koja, moram da pomenem, iako sam pomenula dosta puta, je kada sam odlučila da krenem u ove blogerske vode nakon toga i da opet aktiviram svoj YouTube kanal, su prvi nekako stali uz meni i rekli, ok, ajde da ako ne sarađujemo, da si unutar firme, ajde da vidimo kako to može spolja. Što me dovodi do prvog proizvoda, ono, u top 10, koji je na visokom prvom mestu, koji zapravo nije proizvod, a to je ta energija koju kompanija ima i ljudi. Ja mislim da ne postoji kvalitetnija kompanija u smislu radne atmosfere, etike, ponašanja zaposlenih i ponašanja kompanije prema zaposlenima nego što je to Oriflame. I to je nešto se ogleda i na terenu kod ljudi koji se bave prodajom Oriflame, odnosno grade svoje mreže i rade tu katalošku prodaju. I zaista mislim da je prvi i top od top 10 proizvoda Oriflame kompanije, upravo to kako se odnose prema ljudima, kako kvalitetno grade odnose i tretiraju sve koji su sradnji sa njima i na kraju kakav kvalitet generalno imaju kao kompanija koja potiče iz Švedske, koja dosta radi na tome da su svi sastojci prirodnog porekla, odnosno da su inspirisani prirodom i da budu što je moguće manje štetni i na kraju koliko ozbiljan naučno-istraživački centar stoji iza svih proizvoda, što nikad ne bi mogli da pretpostavite tek tako kada uzmete katalog i pogledate, jer nekad je izazovno, ja se apsolutno slažem, poručiti tek tako iz kataloga. Tako da, pošto sam imala tu prednost da isprobam sve, onda delim sa vama ostalih 9 koji su zapravo zaista proizvodi. Na prvom mestu krećem od nege kože. To je ovaj Swedish Spa body scrub, odnosno peeling za telo. Ja sam ovaj peeling prvi put probala kada sam krenula da radim u Oriflame-u i ja sam se tada toliko oduševila. Ja sam pre toga koristila jedan značajno skuplji peeling koji takođe u sebi ima ta fina esencijalna ulja koja i neguju kožu kada se uradi peeling i kad sam ovaj probala potpuno sam se prebacila na njega. Ima taman zrnca koja su ni prevelika ni presitna da uradi dobar peeling, a ne ošteti vam kožu i da nakon što ga ispirete koža ostaje nahranjena tim uljima, tako da nemate oni škriputavi osjećaj suvoće koji nikada nije dobar kada je telo u pitanju, jer onda ne možete vratiti tu hidrataciju kako biste volili da bude i otežano vam je kasnije kada se mackate da to sve bude onako kako biste volili da budete glatke kože, meke i blistave. Tako da, definitivno preporuka broj 1 od proizvoda, zapravo drugi od top 10, ovaj Swedish Spa peeling. Ja ću vam linkovati sve proizvode, nije baš lako snaći se tek tako na sajtu, mada kada ukucate sve vrlo lepo izlazi. Na drugom mestu iz isto Swedish Spa kolekcije njihov puter za telo. Ja sam neko ko inače više voli putere za telo i te malo bogatije, masnije strukture kada je telo u pitanju, nego što volim lagane losione. Volim prosto kada se okupam, kada uradim peeling, uveče pre nego što obučem pidžamu, da namažem nešto što je onako bogato, jako, da kad pipnem kožu, ona deluje nekako puna i nahranjena skroz. Ovaj puter je bukvalno takav. Inače imaju dosta one lepe prirodne spa mirise, zato se zove Swedish Spa. Jako lepo neguje kožu, divno mi se pokazao nakon sunčanja i nakon svega kada sam bila u Singapuru, prosto nekako lepa koža bude nakon njega, nema onog isušivanja čak ni posle bazena i
ima neku blistavost koju ostavlja na koži, tako da kada nosite nešto golo, onako koža se blago presijeva, ne znam da li to možete vidjeti. Nema svetlucave čestice, samo je tako lepo nahrani. Na trećem mjestu od proizvoda, tu je ovaj Swedish Spa ovo ulje. Ovo ulje oni nazivaju multifunkcionalnim uljem, ne znam koliko možete vidjeti. Ja sam tek načela novo. Multifunkcionalnim uljem u smislu da se može koristiti i na kosi, i na koži tela, i na suvom, i na mokrom. Ja moram priznati da ga ja koristim samo na telu i koristim ga tako što kada se istuširam, bukvalno otresem sve kapljice sa sebe i onda ga umasiram u vlažnu kožu. Nekako meni daje taj osjećaj kao da sam zaključala svu vlagu u koži i da mi se koža zaista dubinski lepo regeneriše ispod. U smislu da imate hidrataciju, to je nadoknada vode, i imate ishranu kože, što je neke masnije, bogatije formule. Ovo mi nekako oba pokrije, jer mi koža ostane vlažna od kupanja, zaključam, je nekako ovim uljem i stvarno bude predivna. E, ovo ulje ima malo taj jači efekat blistavosti i ja imam običaj da ga dodam na suvu kožu kada nosim neku haljinu i gole su mi ruke, pa želim da to izgleda baš onako lepo i dodatno negovano, blistavo, sveže, kako god želite. Blistavo mi je omiljena reč. Naredni proizvod je nešto iz wellness kategorije. Ovo je nešto smo mi jeli na sastancima. Kad god bismo zaglavili na nekom sales sastanku, koji su znali, ti sastanci su znali da traju dosta dugo nekada, i kad god bismo zaglavili ceo sektor prodaje na nekim sastancima ili kada se spojimo sa marketingom, mi smo bili gladni, kao šta ćemo jesti, a da ne bude neki čips ili neka katastrofa kao wellness čokoladice. Ovo je iz njihovog wellness programa koji takođe ima i suplementaciju i šejkove različitih ukusa. Ja nisam osoba koja ima običaj da nešto mućka šejkove često, budući da ne volim ni mleko toliko, onda šejk nekako sa vodom i sa voćem za mene nije, ali znam da svi koji vole mleka različita su mućkali te šejkove sa voćem, sa različitim dodacima, sa ovsem i uživali. Ja, kad god mi neko to napravi, ja to jako volim, ali se ne setim toliko često koliko se setim čokoladica. Ove čokoladice su sa povećanim sadržajem proteina i ono što je fora kod njih jeste mi ne padnu teško, ne osjećam se grozno, nisu nakon toga. Znate ono kad pojedete neka čokoladu, pa jaka čokolada bude, pa bude onako težak osjećaj. S ovim zaista nema tog teškog osjećaja, osjećam se nekako kao da i nisam pojela ništa, nešto, neki prekršaj, a bude onako vrlo zasitno kada je slatko u pitanju, nije preslatko, a inače imaju neku teksturu koja je onako elastična, pa malkice zahteva da duže žvaćete, pa dok vi pojedete ovih 40 grama čokoladice, vi se ozbiljno najedete, tako da ja vrlo često pojedem čak i pola, i ovo je nešto što isto uvek imam kod kuće kad mi se jede nešto slatko, a želim da to bude nešto malo zdravije, malo bolje za mene, malo da pojedem prosto manje nego što bih kada bih navalila na neku čokoladu ili na neki od kremića. Naredni proizvod u top 10 jeste nešto za obrve, i vrlo često kada me pitate šta imam na obrvama kad imam nešto praškasto, je to zapravo ovaj The One Set koji je za sređivanje obrva, i ja njega koristim već, ja mislim, godinama. Koristim ga čak i preko olovke na svim ovim ivicama da bih uradila onako da to izgleda malo prirodnije. On dolazi u ovom pakovanju kao sa tri boje. Jedna ova nije zapravo boja, nego je vosak. I ja to nikada ne koristim, jer ja moje obrve šišam, tako da nisu dovoljno dugačke da bi im trebao vosak, ali ako imate dugačke obrve, on jako lepo zagladi, i koristim kombinaciju ove dve boje gde sa ovom tamnijom napravim konturu i ostatak popunim svetlijom. I zaista izgleda jako prirodno, vrlo je lepo pigmentovano, a nije previše da imate onako dve jake obrve. Sada trenutno imam na obrvama olovku, tako da sada jesu malo jače. Naredni proizvod je za lice, i ja sam o ovom proizvodu pričala, ja bukvalno dok sad pričam ovo, ja ne mogu da verujem da nisam snimila ovaj video do sada. Nekako mi deluje poznato kao da jesam, i baš me živo zanima da li jesam, a ja nisam mogla da ga nađem, ali nije zgoreg da pomenem, pošto je stvarno to često pitanje. Ovo je The One paleta za lice, ja sam malo promukla, izlazila sam sinoću. Ovo je paleta za lice The One, koja u sebi ima bronzer, highlighter i rumenilo. Boje su izuzetno blage i suptilne i fine, ali kada više puta nanesete,
tada vam se boja intenzivira. Ja mislim da se uklapaju bukvalno uz svaki ton kože i zaista mnogo lepo izgledaju na licu. Ovaj highlighter se presijava tek toliko da delujete zdravo i sveže, a ne da budete kao božićna jelka, dok bronzer i rumenilo samo daju tu neku svežinu i zdravi izgled licu, a nije ono da se osjećate prešminkano usred dana, i to je upravo ono što ja sada imam na licu, kad se okrećem ovako, što vidite. Naredna stvar jeste eyeliner. I ovaj Giordani Gold, ovaj liquid eyeliner, koji ima ovu kao četkicu, ono što se naziva tušem. I bukvalno je meni izgurao na drugo mesto sve druge skuplje brendove ovog tipa i proizvode ovog tipa, zato što je izuzetno pigmentovan, crn, mat je, ali ne mat da nema ono blago presijavanje, on jeste mat, nema nikakve šljokice, nema ništa, ali nije onako skroz kao kada stavite senku, nego ima neku blistavost koja meni čini da, iako stavim eyeliner, da mi oko nekako ipak ne deluje zatvoreno i smanjeno. Jako je precizan, ja ga često koristim i samostalno i nakon što nanesem veštačke trepavice, pa ucrtam između svake trepavice sa ovim. Ima samo jednu manu, a to je što mi često pukne kada ga zatvaram, pa ne mogu da ga zatvorim skroz do kraja, ali to ne utiče na to da se isuši, već prosto vidite da nije zatvoren skroz do kraja, da ima milimetar odvojen, ne znam zašto, nešto taj mehanizam me zeza, ali definitivno moj omiljeni eyeliner na visokom prvom mestu, i zapravo kad god vidite stavljam eyeliner u videima, to je u 99% situacija ovaj. Lak mi je za rukovanje, jednom kad savladate ovaj tuš eyeliner, onda vam je sjajan. A da, ono što je prednost njega, jeste što mu četkica nije onako da je sečena kao špic, pa da vam uvek pobegne jedan krakić, nego je skroz ravno sečena, pa iz mog ugla to meni daje veću preciznost na način na koji ja to inače koristim. Pretposlednji proizvod jeste maskara koju trenutno nemam, zato što je Louis gurno ispod kreveta i ja ne mogu da dohvatim. U pitanju je Wonder Lash 5-1 maskara, koja je isto iz The One kolekcije, koja je fenomenalna, koja je ispratio, ja sam bila na naslovnoj strani kataloga, mislim septembarskog prošle godine, gde je ta maskara bila zvezda kataloga. Jako je lepa, ima ona i kao, kako se to kaže, češljić sa nepregustim onim pipcima, čekinjicama, kako god. Tako lepo. Znači on radi bukvalno to 5-1. I daje volumen, i produžava, i čini trepavice onako istaknutim od ugla do ugla, i neguje ih. Nema onog osjećaja da nakon 10 dana nošenja maskare vam trepavice malo propadnu, nego naprotiv budu jako lepe. I to spada definitivno u jednu od mojih top maskara na svetu. Ja inače nisam osoba koja kupuje preskupe maskare, i kao što ste videli u mojim videima, retko možete vidjeti neku baš skupu maskaru. Volim povremeno da iskočim sa nekom kada je stvarno fantastična, ali češće volim da imam maskare koje su prihvatljive cene i da ih menjam redovno na nekih mjesec i po dana, kako bi uvek bile sveže i kako se ne bi stvarale i razvijale bakterije dodatno, jer mi tako i daju bolji efekt. Prosto kad je sveža maskara, onda mi je to baš kako treba. Tako da, Wonder Lash 5-1, preporuka apsolutna. I na poslednje mesto u top 10, ova olovka Giordani Gold za usne. U pitanju je Coral Nijansa, ja sam nekoliko puta nju pominjala, neke devojke su mi rekla nisu uspjele da nađu, tako da ću linkovati ispod. Ovo je olovka koja je nešto između roze i narandžaste, koja daje licu instant, ali instant svežinu neku, uklapa se gotovo u sve tonove kože. Možete kombinovati i sa nude olovkama za neki malo sveži izgled, i sa onim tamnijim, i čak i kao bazu za crvenu, prosto samo ako vam treba nešto da bude postojanija boja, i zaista je nijansa takva da je idealna i za dnevnu šminku i za sve one situacije kada želite malo još da naglasite neke stvari, jer se lepo kombinuje. Tako da, to bi bilo to, mojih top 10 za sve devojke koje su pitale. Ovo su proizvodi s kojima bukvalno nema greške, i koji god od njih da probate, bit ćete u fazonu, ok, ovo je super. Tako da, ja i kada sam radila u Oriflame-u, i kada smo imali neke treninge i edukacije za ljude koji rade za kompaniju na terenu i koji imaju svoje mreže, ja sam uvijek pričala, ovo su proizvodi koji grade poverenje, jer jednom ljudi kada ih probaju, onda su voljni da probaju sve drugo što je iz ponude, jer steknu poverenje u sam brand, kao i uvek kada nešto pripravaju
put probamo. Tako da, definitivno mojih top 10 u svakom smislu. Vidimo se uskoro u vlogu iz Singapura i u nekim drugim zanimljivim videima, a ja vas do tada pozdravljam i želim vam divan dan. Ćao!